Nedavno je završen veliki karneval u Vrnjačkoj banji. Sa nam u studiju prije karnevala bio je Vladimir Jeftić, direktor marketinga državnog preduzeća Fontana, a evo ga sada u studiju i posle da nam kaže o utiscima i tome kako je sve prošlo. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama i svim vašim gledalcima. Pa mi smo izuzetno zadovoljni karnevalom, samom organizacijom, a naravno i posećenošću. Koliko je trajao beše dana karneval? Nedelju dana. Završio se maskembalom? Da, maskembalom. Znači, glavna povorka je u nedelju prošla i bilo je sve fenomenalno urađeno. Evo, za sve ljude koji ne znaju, ajde malo da im objasnimo kako to izgleda, kako počinje i koliko već se održava karneval. Ovo je već, ja mislim, peta godina koja se održava, uvek se održava u prvoj nedelji jula. Počinje dečjom povorkom, a završava se povorkom odraslih. Umeđu vremenu ima dosta nastupa estradnih ličnosti, zatim karnevalskih grupa, dečjih grupa za igranje, za pevanje i raznih drugih sadržaja. Pozorišnih, da, muzički festival, naravno. Tako da, otprilike je tih nedelju dana popunjen termin, znači raznim sadržajima, ima tako da svako ko bude, odnosno ko boravi u tom periodu, neće da mu bude dosadno. Ja sam nedavno i bio u Vrnjačkoj banji, baš nešto malo pre festivala, i utisak je da je ona prepuna ljudi. Pa jeste, ne samo kažemo... Ja sam se prijatno iznenadio. Pa jeste, ipak je to... Ja moram sad da pomenem da sad fotografije koje gledamo su zapravo fotografije objekta Vila San. Vila San, to je jedan od naših objekata. To je i jedan od najstarijih objekata u Vrnjačkoj banji, koji je zato nam je to naročito interesantno za razgovor. Jer u Vrnjačkoj banji postoje dosta i modernih objekata, ali retko ovako starih objekata koji su rekonstruisani i stavljeni u funkciju gostiju. To je nekadašnja u stvari ordinacija, jer tu vilu je, evo, upravo gledamo baldahinu koja stoji ispred Vile San i aranžman koji se koristi, znači koji se sprema kada su u pitanju neka slavlja, veselja, intimnog tipa. Interesantna je ta pričica koja je vezana za vilu. Ne znam da li je Bane, ja sam tamo na licu mesta saznala sve detalje, zato mi je bilo jako interesantno. Zapravo je to vila koja je pripadala jednoj doktorskoj porodici, koja je bila ordinacija. Jeste, nekada je to bila ordinacija. Svetozar Arnovljević je napravio tu vilu 1903. godine. On je studirao u Montpellieru, a doktorirao je u Strasburu. Kasnije su njegova deca, Vojislav i Mirko, nastavili tu tradiciju i imali su, održavali su praksu u toj vili. Nekada su te sobe koje su služile za ordinaciju sada pretvorene u luksuzne apartmane. A šta se zapravo dogodilo sa tim doktorima? Oni su za vreme Drugog svetskog rata izgledali zemlje? Za vreme Drugog svetskog rata mlađi sin Mirko je bio u zarobljeništvu. Kasnije, kada je oslobođen, je radio u britanskoj bolnici i on je inače i nosilac albanske spomenice. A stari sin Vojislav je osnovao jugoslovensku tadašnju kardiohirurgiju. I Mirko je umro 1992. godine, a Svetozar, otac koji je napravio tu vilu, je 1929. godine. A ono što je posebno interesantno za tu vilu je da je dosta stvari iz tog perioda nađeno u toj vili, kao što su ogledalo, kredenac, onda drveni podovi, stubovi iz doba neoklasicizma, grb porodice koji svedoči u suštini o vremenu koje je nastalo. I mi smo tu pokušali i uspjeli, ja se nadam, da sačuvamo, znači da svako ko bude došao, da se osjeti duh tog vremena. Jer, kažem, u Vrnjačkoj banji postoje dosta tih modernih inoteruka. Ovaj papagaj koji dolažem na ovu priču, da li postoji još ovakvih vila banji i da li ljudi mogu slobodno da uđu i da pogledaju ovu vilu? Da li je otvoreno za sve? Da, znači za sve goste. Za sve goste, nego i inače. Mogu, vila je otvorena, znači i za goste da borave i da posete. Ima je prelepi restoran sa predivnom kuhinjom, tako da svako ko je zainteresovan... Da li ima još ovakvih vila u Vrnjačkoj banji? Pa ima još par vila, to je vila Bili Marković, vila Avala, ali mislim da je ipak vila San najbolje rekonstruisana i najbolje iskorišćena
I najstarija. I najstarija. Najstariji objekat. Da, lepo je. Zaista se, imala sam priliku da borim tamo, zaista se osjeti taj duh starih vremena, onako kao da se prebacimo u te predratne neke godine. Da, stari drveni pod. Totalno je sve drugačije. Da se vratimo na samu Vrnjačku banju. Šta je ono što banja još nudi posetiocima u smislu neke termalne vode, rimsko kupatilo i ostalo? Pa Vrnjačka banja ima sedam izvora mineralne vode za različite vrste bolesti tipa dijabetesa, hepatitisa B, hepatitisa C, a naravno kao što svaka banja je uvijek bila i u službi preventive, tako da svako ko je i zdrav može da dođe i da kažem da pije te vode i da sebi produži život i poboljša kvalitet života. A naravno i druge sadržaje da iskoristi kao i u samoj banji, tako i u našim objektima, u fontani, u zvezdi, u slobodi mi dosta jer mi smo preduzeti... Ja se izvinjam, zaboravili ste sportiste. Naravno, i sportiste, da. Ja sam više puta tamo išao na pripreme. Jeste, toko leta su aktualne te sportske pripreme, tako da uglavnom u fontani i u zvezdi primamo sportiste i te sportske pripreme. Skoro smo imali međunarodni kamp tekvondista koji je boravio kod nas u zvezdi. To su bili sportisti iz Irana, iz Grčke, iz Ukrajine, iz Rusije, sad već da nabrajam sve. Uglavnom je bilo međunarodno karakter. Koliko je trajao kamp? Kamp je trajao 15 dana, izvinjam se, 20 dana. Bile su dve grupe po 10 dana. Tako da oni već, ja mislim, već treća godina kako dolaze kod nas. Ja se izvinjam, moram pitam Baneta, kako je tebi bilo u banji kad si boravio kao sportista? Prelepo, da, prelepo. Zato sam i želeo da gospodin naglasi da dosta sportista tamo idu na pripremu. Jeste, imali smo, kad ste me posjetili to, imali smo skoro i u aprilu mesecu kongres žena, Međunarodni kongres žena, gde su 700 žena iz celoga sveta boravile kod nas. Znači, sa svih kontinenta. Iz Severne Amerike, Južne Amerike, iz Australije, Evrope cele, tako da. I najavili su se za narednu godinu, tako da možete i sledeće godine napraviti jednu finu reportažu 700 žena u jednom mjestu. Sledeći put ja pravim prilog, a Maja zadužava za... Poziv Baneta. Dogovoreno, dogovoreno. Pošto je obrsa poznavala žena. Ja ću za Karnevalu žena. Evo, ja mislim da već sada, kako ste rekli, sledeći godin u aprilu. Sledeći godin u aprilu. Znači, čuo si, 700 žena. Hoćeš uraditi intervju sa svakom ili... Pa, ponovno, dva, tri dana. Da. One su tu 4 dana, tako da... Ima vremena. Rasporedit ćemo. Evo, kad pričamo uopšte o banjama, koliko naši građani posećuju banje i da li imamo kulturu da idemo u banje? Pa, kulturu imamo, ali u situaciji smo tako da narod poseti banju tek kada, eto, neka ga muka pritera. Mada, kažem, eto, i dosta mladih je prisutno u banji, baš zbog tog noćnog života. Mislim, oni se ipak nemaju nekih zdravstvenih problema, znači njih je ipak motivisalo taj neki noćni život i uopšte taj duh banje. Sad ja moram da primijetim da zapravo svi karnevali i manifestacije ove vrste, kao što banja ima 7 dana, evo ga već 5. godina, rekli ste, definitivno pomognu banji da tih 7 dana živi kao pravo turističko mesto. Pa jeste, ipak je to događaj koji inače okuplja narod, koji motiviše, koji ga privlači da dođe, jer bez obzira, znači, da li oni borave u Vrnjačkoj banji ili ne tih dana, dosta, znači, ljudi iz okolnih gradova dođu da, eto, da se provesele tih dana. Jel imate statistiku koliko, recimo, dođe posetilaca iz godine u godinu, se to povećava ili... Pa, uglavnom se povećava. Nije to sada neki drastičan skok broja posetilaca, ali povećava se. Znate, i da ostaje na nekom nivou u sadašnje vreme, to je isto uspeh. Svakako, da. Ove, još da se vratiš na te žene, na te kongrese. Nećemo da se vraćamo. Posle ćemo da se dogovorimo kada. Mene jedna žena čeka kući dovoljno. Dobro. Znači, definitivno, eto, svašta nešto se dešava, taekwondisti su imali pripreme. Da, taekwondisti su. Jel očekujete sad pripreme? Se najavljala neka sportska društva ili klubovi? Biće i sad u avgustu od Bojkašice. Eto, žene pa žene. Za Banet, eto, nisi zakasnio. Ako si zakasnio za ove... U aprilu, evo sada imamo u avgustu, tako da. Od Bojkašice? Od Bojkašice još si primamljiviji. Ja ću voditi razgovor. Biće 50-ak tih. Ja ću treba da izađem iz studija. Već sam krenuo da se preznojao. Tako da može i Bane da napravi jednu reportažu u avgustu mesecu. Kada vam dolaze od Bojkašice? 19. 19.
Aman lepo. Zaman nisam tu. Nemoj ništa da planiraš tada i... To je to. I to je to. Dobro, Vlado, je ostalo još nešto što nismo pomenuli vezano za, sada se vratimo u ugostiteljstvu malo i uslugama koje pruži vaše državno preduzeće? Pa to je uglavnom to, eto, kažem, znači ta Vila Sanje je stvarno ovaj, kuriozitet jedan u Vrnjačkoj Banji, a i uopšte i Srbiji. I dosta ljudi je u Vili San boravilo za vreme između dva svetska rata, dosta doktora, kolega Svetozarevih su boravili u toj Vili San i koji su inače bili pesnici, pa tako je biblioteka nosi naziv po Dušanu Radiću, jednom doktoru, a inače i pesniku iz tog vremena. Sjajno, zaista lepo. Eto, nadam se da smo ovim uspeli da pomognemo našim sugrađanima koji ne znaju gde bi otišao neki produženi vikend, da se upute malo do Banje i da se stvarno relaksiraju na pravi način. Mi ćemo ih sada ugostiti i svakaka preporuka za Vrnjačku Banju. Jeste. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vam. A mi smo Maju...